Da li vam se ikad desilo da vežbate vredno i posle 2 sata shvatite da ste gori nego što ste počeli i onda se u frustraciji zapitate zašto mi ide gore nakon vežbanja? To je tema današnjeg videa. Vidjet ćemo da je ovaj problem univerzalan, dešava se i pijanistima, i sportistima, i studentima, i generalno svim ljudima koji vežbaju nešto. Vidjet ćemo koje su 3 različita uzroka ovog problema i vidjet ćemo koje su moguća rešenja za ovaj vrlo frustrirajući fenomen. Znači, ajmo da definišemo problem. Kada subjekat uporedi svoj nivo veštine pre i posle vežbe, primećuje da mu je veština nakon vežbe niža, to jest dobijamo privid da nam vežba smanjuje veštinu. Posledice, osjećamo se užasno, zbunjeno, frustrirano, uznemireno, ali ono što je najgore je što nam ovo smanjuje manjak motivacije za buduću vežbu. Što da se ja trudim da se unapređujem kada je to očigledno nešto što me u stvari unazađuje. Primer ovoga koji će se provlačiti kroz celu prezentaciju, što je i bilo na prvom slajdu, pijanista sjeda za klavir, uči neku kompoziciju, naučio je već bio do pola, sada hoće da ju savrši i posle 2 sata on je umoran, prsti mu se grkše, nervozan je i kad proba da odsvira celu kompoziciju iz početka, on je gori. Pravi greške na mestima gde ih pre nikad nije pravio, ispada iz ritma kada je pre mogao da svira dovoljno brzo, greške koje je pre pravio ili se nisu popravile ili su sada još gore i on se osjeća loše, gore nego da uopšte nije vežbao. To je primer problema i to je problem. A sada da razmotrimo zašto se on dešava. Da bismo razumeli prvi uzrok, prvo moramo razumjeti jedan koncept koji se zove nivoi veštine. Šta je to? To je jedna piramida u kojoj su različite veštine i kaže piramida moramo da znamo stvari sa nižih slojeva piramide kako bismo mogli da imamo stvari na višem sloju piramide, to jest idemo kada razvijamo veštinu od dna ka vrhu. I tako, na primjer, pri dnu imamo da nešto prepoznamo, pa da nešto znamo, pa da znamo kako tačno da ga uradimo, pa da ga uradimo i na vrhu je da nekog to naučimo. Znači, preduslov za to da mi odsviramo kompoziciju na klaviru ili da položimo ispit je da prepoznamo koja je to kompozicija, koji je to materijal, pa da onda nakon toga znamo kako bi to trebalo da se sprovede otprilike, pa onda da znamo konkretne korake i tako dalje. Šta je suština? Suština je da nam se čini da postoji samo jedna veština poput sviranja klavira, ali to je u stvari mnogo malih veština. I onda se u toku vežbe često dešava da nam se veština prepoznavanja, veština percepcije, veština da pogledamo u sebe i uvidimo svoje mane u izvođenju, u pristupu i tako dalje, povećava brže nego ostale veštine. To jest, imamo percepciju da smo gori nego pre, iako je naša veština ista ili čak bolja, zato što se u stvari promenila naša mogućnost da shvatimo koliko smo dobri ili loši. Na primer, pijanista pre nije mogao ni da primeti da je ispadao iz ritma jer je to bilo malo ispadanje i bio je dovoljno blizu, ali sada kada je dovoljno vežbao može da čuje tu razliku i to ga frustrira jer izgleda da je to nova greška, a u stvari je to nešto što je samo sada primetio, a od uvek je bilo prisutno. Imamo i grafik. Crvena linija je naša samopercepcija pre vežbanja, pa kada moram da prosenim svoj nivo veštine od 0 do 6, ajmo da kažemo da je neka četvorka, i onda vežbamo i onda odjednom kao da sam dvojka, kao da mi je opala veština. Ono što se u stvari desilo jeste da je moja veština percepcije, koja je pre bila loša, porasla u toku vežbanja i to je učinilo da u moj uvid u grešku meni smanji koliko ja mislim da sam dobar. Suština je ta da jako imamo percepciju da smo gori, objektivno se naša veština poboljšava jer je veština percepcije preduslov da mi promenimo bilo šta kod nas i da se unapredimo. Dakle, jedan od razloga iz koga možemo imati utisak da smo gori nakon vežbe je taj što sada imamo bolji način da prepoznamo da smo gori, to jest otkrivamo neku manu koja je od uvek bila tu, ali pre nismo shvatali da postoji. To je u stvari znak da mi sada imamo bolju veštinu percepcije. Drugi koncept koji nam može pomoći da razumemo problem je i drugi problem u stvari neki lokalni optimum. Znači, postoje situacije u kojima se napredak može desiti samo tako što privremeno postanemo gori jer nema drugog puta do boljeg načina. Evo daću primjer iz košarke. Imamo dete
koje šutira trojke tako što uzme loptu, spusti je do kolena i onda iz sve snage onako balvanski baci loptu na koš i on nekad da trojku, nekad ne, recimo da on da trojku u 5% slučajeva. To dete upiše košarku, trenira u školi ovo ono i trener ga nauči ispravnu tehniku. Znači da je lopta treba da se rotira, kako treba da se pomera ruka, gde tačno treba da se stoji, kako se tačno skače i tako dalje. Dete tad pogađa 0% trojki i njemu je prividno gore. Zašto? Pa zato što treba mnogo vremena da se razvije ta tehnika i njemu će posle godinu dana vežbe stvarno biti bolje. Daće trojke u 10% slučajeva, a ne u 5%, ali do tada mu je gore. Evo, ilustrovat ćemo to i na grafiku. Neka x osa bude tehnika, znači više tehnike je bolje, ispravnije, kako da kažem, a y osa procenat uspešnosti. I na početku je dete na nuli. Tehnika mu je užasna i ono daje trojke u 5% slučajeva. I kako uči tehniku, pa skroz je nova tehnika, uopšte nije upoznat sa njom, ide mu gore, pa onda malo bolje, ali opet gore nego pre jer je savladao osnovnu tehniku, pa onda mnogo gore zato što se adaptira. I kraj tog procesa je da će se popeti na ovu takšku i da će njemu sa mnogo boljom tehnikom u stvari biti bolje, ali da bi došao do tog boljitka mora da prođe kroz faze gde mu je gore. Drugi primjer bi bio pijanista. Kada se svira kompozicija, često postoji mesto na kome pijanista može da odabere da li će pritisnuti dirku kaži prstom, srednjim prstom, domalim prstom i tako dalje. Postoji neki intuitivan način na koji ljudi sviraju klavir, ali nekada postoji bolji način od toga, ali kada se promeni način iz toga da se nota svira kaži prstom umesto srednjim prstom, odmah je gore zato što nemamo to pamćenje u mišićima, zato što je teže, zato što moramo da razmišljamo o tome svesno umesto podsvesno i tako dalje. I onda pijanista koji je možda od profesora usvojio bolju tehniku, privremeno ima osjećaj da je gori i on je privremeno stvarno gori zbog toga što je to neki proces kroz koji mora proći da bi se on popeo, da bi mu posle bilo bolje. Znači, prvi koncept nam govori o tome kako nekad imamo privid da smo gori, iako u stvari naša veština postaje bolja. A ovaj koncept nam govori da nekada stvarno moramo biti gori ukoliko unapređujemo tehniku da bismo dugoročno bili bolji i savladali neki svoj lokalni optimum. Treći koncept je onaj koji je najprostiji, ali ujedno i najbitniji, a to je vreme. Nekad je samo potrebno vreme. Vreme je da se fizički oporavimo od vežbanja, svi bodybuilderi i sportisti znaju da je trening vrlo bitan, ishrana vrlo bitna, ali isto tako je potrebno i adekvatan odmor i vreme za njega. Druga stvar, nekad je potrebno da mišići zapamte obrazac kretanja, to je ono što na engleskom zovu muscle memory. Treća stvar, vreme je nekad neophodno da mozak ono što je naučio tog dana spremi u neko dugoročno pamćenje i da ga poveže sa drugim konceptima da bi to moglo da se iskoristi. Zato, na primer, često neko uči za ispit, pa legne da spava i onda sutra ujutro mu odmah ide mnogo bolje, jako mu je prošle noći išlo gore dok je učio, gore je radio zadatke i tako dalje, zato što mu je mozak to tokom spavanja vremenom povezao. I na kraju krajeva nekad je potrebno vreme da dobijemo novu perspektivu, da se udaljimo od sopstvenih emocija i da vidimo da možda ne napredujemo onoliko koliko želimo, onoliko koliko nam ego nalaže, ali napredujemo donekle, napredujemo postojano i to je ono što dugoročno gradi jaku veštinu. Šta je suština ovog slajda? Najbitnije je da ne odustanemo od vežbanja, da nastavimo da se trudimo i da imamo strpljenja za sebe i za način na koji radimo stvari, na koji se unapređujemo. Nekada nam se čini da smo gori zato što je potrebno vreme da se pokaže koliko smo bolji ili zato što je potrebno vreme da se sve te neke male pozitivne promene udruže da bismo videli koliko smo u stvari bolji. Jedna vrlo bitna tehnika je da znamo kako da rešimo osjećanje frustracije. Prvo rešenje je to da znamo zašto se ovo dešava, zašto smo prividno gori i kroz to znanje možemo da rekontekstualizujemo
osjećanje. Znači, nije to zbog toga što smo neadekvatni, zbog toga što smo glupi, zbog toga što nema smisla ovo raditi, zbog toga što postoje drugi ljudi koji su talentovani i bolje. Ne, to je zbog ovih nekih koncepata koji nam često daju privid ili su u pravu, ali to je put ka boljitku ili je to samo nešto što zahtjeva vreme i sa tim znanjem možemo da završimo svoje osjećanje na neki način da se osjećamo bolje. Druga stvar je, ono što nam može dati perspektivu u kontekstu ovog problema je da se objektivno uporedimo sa sobom iz prošlosti. Kada bi frustrirani pijanista preslušao 3 snimka, snimak sebe od pre 2 sata, snimak sebe sad i snimak sebe od pre 3 meseca, on bi uvideo da je on svakako danas bolji nego pre 3 meseca samim time što je vežbao i samim time što ima bolje veštine percepcije i on bi uvideo da je i pre imao te mane, ali pre nije mogao da ih shvati svojim umom, a sada može. To nam daje perspektivu i to nam daje indikaciju da ipak nije beznadežno i da napredujemo, što nam daje dalje motivaciju za vežbanje. Na kraju, dosta je nekada bitno da se odmorimo, da pustimo stvari da odspavaju, da ostavimo neki problem, da se to nama krkška u glavi dok mi radimo nešto drugo, da bismo se vratili i imali novu perspektivu ili imali na neki način integrisano ono što smo već naučili ili da se prosto odmorimo. Koliko smo intenzivno nešto radili nedeljama, pa ok da uzmemo par dana i da se udaljimo od toga i kad se vratimo možda ćemo biti bolji i na kraju krajeva rešenje je strpljenje, da znamo ovo i da u kontekstu toga puštamo sebe i da se nekad osjetimo neprijatno da bismo prošli kroz sve ovo i na kraju bili bolji kroz nedelje, mesece vežbanja i tako dalje. Za sve ovo postoji jedna velika napomena, a to je da se svi ovi saveti i koncepti odnose na situacije gde znate da je ono što radite donekle efikasno i efektivno i ispravno. Ovo se odnosi na pijanistu koji ima dobrog profesora i koji napreduje, ali se osjeća frustrirano. Ovo se odnosi na dete koje trenira košarku i osjeća se nekako neadekvatno, ali ima dobrog trenera, igra utakmice i postiže određen rezultat koji je u redu. Ovo se odnosi na studenta koji polaže ispite, ali u toku tog procesa učenja je često demotivisan. Ukoliko imate sumnje da ne vežbate na pravi način, razmislite, popričajte sa nekim stručnim i promenite pristup po potrebi. Ova prezentacija nije namenjena da vi sebi opravdavate određene uspehe ili neuspehe, već materijal koji služi da se na neki način osjetite bolje i da kontekstualizujete ono što se dešava ako ste isfrustirani samim procesom vežbe, ako već vežbate na pravilan način. Hvala vam na pažnji. Podelite znanje sa drugima ukoliko vam je ovaj video bio koristan i zanimljiv. Podelite nekim dragim osobama. Ukoliko želite da drugi ljudi na YouTube-u vide ovakav sadržaj, lajkujte i komentarišite, pokrenite diskusiju.